Jebeš mi mater, ako ovde i jedna mina ima. Evo, gledaj. Evo. Viš da je ograđeno? Viš da je ograđeno? Jebo, to kad ne radi. Evo, gledaj. Evo, ništa. E, sašir, sašir. E, hajde. E, čorak, ništa. Čuva. Šta će vas dojte tu, ha? Čije si brkica? Brko, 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 brko. Polje, ispipijemo, šta se dira? Viš da piše, pažnja, Minsko polje. Šta kadaš, viš da je u toku Minsko polje, ti normalan. Vidiš da će krompir stradat, to je neko kopao, to je neko sadio i neko je morao krompirovu zlaticu. Znaš kako to, znaš ti drze, bacaš ga, a znaš kako treba se, evo fiti. Šta to radite? Ha? Ama šta to radite? Ama šta to radite? Jesam rekao da nema gađanja. Jesam rekao da nema. Veš da vidim krompir. Krompir. Ma nemoj da niko gađa Minsko polje. Minsko polje. Ama za pol sat ako vas vidim ovdje, uhapsit će vas ba. Uhapsit će vas ba. Još pet. E, gazda, gazda. Šta je? Izbio sinoć ovdje, ha? Gdje? Ovdje, kafan, znaš šta je bilo, brat. Ušla riba, boli glava. A kaka riba, ba, bježi odavde. Fiku! Hej! Šta ćemo za one pare? Ove sedmice! Šta će vas ojta? Ako još jednog vidim da mi baci krompir, zlata vrijedan, imat će posla sa mnom, jel jasno?